Dame i gospodo, za mene je sve domaći privredni sektor, domaći, sve što je u Srbiji, sem stranih predstavništva. Dakle, poreklo kapitala, o tome možemo da govorimo. Osnivačka prava se vrlo lako prenose. Deleze je najbolji ilustrator. Ali hoćete li mi reći već, a da li je Mišković i Delta bio domaći investitor, strani investitor, da li je bio domaći privredni faktor ili strani faktor? Ja verujem da ćete mi odgovoriti nepristrasno. Takođe, želeo bih da čujem da li su za vas investicije bile one čuvene Dinkićeve, Labusove, Koštunicine, Borisove investicije čuvene, gde su investicije ubrajao, čini mi se, i prodaja hartije od vrednosti, to gospodin Arsić sigurno zna. Zato sam rekao da je proizvod bio dug. Kad se država zadužuje, narod piše menicu. Taj dug je sad na podnošljivih 55%. Vi ste rekli pre u nekom izveštaju, ja sam to čitao, da će, i naravno opet ste se prevarili, na sreću. Ja sam vama zahvalan na kritikama. Država uvek treba da bude zahvalna na kritikama. Ja vas vidim kao protivnike. Baš zato, da bi nas kritikovali, ne samo hvalili. Ali da nam kažete, da li su te hartije koje su bile prodavane, da li su to bile investicije? Dug, kad se država zadužuje, narod piše menicu. Ali za razliku od privatnog zaduživanja, kad ste nekom žirant, vi se tu nešto pitate, da li hoćete ili nećete da budete žirant. Zato što naše odluke uvek teške, zato gledamo da razdužimo, da dug padne, da razdužimo građane, jer su oni garant, mi sa njima garantujemo, oni su žiranti, 7 miliona ljudi su žiranti za ovaj naš dug. I zato taj dug valja smanjivati. A vi ste rekli da će taj dug u nekom ranijem izveštaju pasti tek 2020. na nivo od 60%. I na sreću prevarili ste se. Hvala. Hvala.